spremno u autu. Jesi li spremna? Ne. Nikada neću biti spremna da ostavim sve ovo, tata. Ne. Prvi put se osjećam kao doma. Ne želim da mi otežavaš, Violeta. Molim te, nemoj. Ako možeš staviti... Rado i bi. Učinila bi sve drugačije, tata. Stvari ne moraju biti ovakve. Ne, naravno da ne moraju. Pogledaj me. Želiš li ti ovo?